ti kažem, pomereću ću krevete samo, brate. Nema, vidi, nema smirenja više, jel kapiraš? Šta nema u ovoj drugi garderobi? Nema više smirenja, veruj mi. Ja i ti smo završili te, brate, kako ti nije jasno? Veruj mi, završena priča smo ti i ja. Jel kapiraš? Jer si bezobrazan, jer si pokvaren. Razumeš? Možemo da se vređamo najstrašnije. Neću. Sve transparentno kod mene. Sve transparentno. Da nam pomere one krevete, one gluposti od slika skidaj tamo. Ti ja smo završili, veruj mi. Završena priča. Aj, stani, mogu da ti kažem nešto? Ne može da mi kažeš više ništa. Završili dogovarali smo se, ne vredi dogovor s tobom. Ti si pokvarena, zla, volao sam pogrešnu osobu, volio ću da budem ovde, ali ću, brate, jednostavno da se pomirim s tim čovječom. Možeš da staneš da ti kažem nešto? Ti smo završena priča. Možeš da staneš da ti kažem nešto? Kapiraš, reci. Molim te. Reci. Nemoj mi ti raditi slike. Šta? Vidi, sve ću da ti pokidam. Samo jedno te mu. Sve ću da ti iskidam, brate. Jel kapiraš? Sve ima da ti iskidam. Milo ti je žao. Neću da me više ništa podseća na tebe. Jel kapiraš? Ništa više neću da me podseća na tebe. Jer si toliko govno. Ja u životu govno veće nisam upoznao tebe. Šta sam ti uradio? Veće govno od tebe u životu nisam upoznao. Mnogo sam ti ja dopustio. Jel kapiraš? Previše sam ti dopustio. To je nešto strašno koliko si ti govno u stvari. A šta si mi uradio? Ja ne mogu da verujem koje si ti govance malo. Svi oko mene, svi oko mene vide da te ja volim i da sam ti posvećen. Jedino ti ne vidiš, jedino ti umišljaš. Razumeš? Što ne vidiš, jebem li ti, bre, mater u pičku ja? Jel vidiš šta mi kažeš čula? U krevetu? Jebem ti, sve ti jebem. Govno jedno smrdljivo pokvareno. Da ti jebem sve. Zašto? Jesi čula? Neću da te vidim očima više, nemoj da si mi se obratila, nemoj da si mi prišla. Sve ću ono da iskidam tamo, jel ti je jasno? Nećeš iskidati. Sve ću da iskidam. Da ti budeš kuplja, ti ćeš i da vidi, kidaš. Ne, pole me kurac koje kupi, ima sve da iskidam. Preko mene mrtve. Sve ću iskidati. Ti prođeš morati. Veruj mi, sve do jedne neće ti ostati ništa da ti seća na mene. Jer ni ne treba. Ni ne treba. Jer je sve bila to laž, kapiraš? Tvoje strane. Ne, sve je bila laž, sve, svaki dogovor koji sam imao s tobom je bio laž. Razumeš? Svaki. Tvoja ljubav je samo bila laž. Marš od mene. Moja iskra. Marš. Neću. Vidi, idem da legnem, hoću da odmorim, ne pada mi na pamet. Vidi, ne pada mi na pamet. Više, više na suzi, na to me nećeš vratiti. Nećeš me vratiti više ni na šta. Jel kapiraš? Ti i ja smo, rekao sam ti već, ispričana priča. Za nas nema bolje. Nema bolje za nas. Zato što nećeš da menjaš. Zato što ja sam sve promenio, ti ne menjaš ništa. Sedeo si od njih večera. Vidi bre, ajde bre, magla. Išao si na cigaru. Magla. Kažem ti, neću da te vidim više. Neću da te vidim više. Veruj mi. Vidi, sad svi spavaju pa neću da pravim lom i to. Čim se budu svi probudili, sve lome mi sve iskidam. Veruj mi. Sve ću slomiti. Svaku uspomenu ima da slomim. Jel ti brat bio u pravu? Da. Jel si siguran? 100% sam siguran. Što smo onda jer on vidi neke stvari. Kapiraš? Ne znam što ste pozdravili. Iz poštovanja. Što si moj izbor. Znači sve si lagao što si pričao. Sve. Zašto si lagao? Zašto si bezobrazan? Pogovorio sam da sam najbolji. Viš da nisi? Da. Viš da nisi? A možeš da se smiješ? Ne. Vidi, završena smo priča ti je. Marko. Kapiraš, završena priča. Razumeš? Previše sam te poštovao ja, brate. Previše. Samo da bi to iskoristila. Znam, razumeš? Da mi molim, ne znaš, ne možeš. Nema, pa ti vidi. Nema, brate, znam, Aleka. Veruj mi kad ti kažem, ti si bre bolesna devojka, bolesna, obolela. Marko, obolela si. Da kapiraš? Zašto mi jedno moriš u krevetu sada drugo? Obolela si. Jesi ti rekao da ćeš se okreniš da je ti lepše? Rekao sam ti da mi se skloniš, sad je da neću da te gledam više. Beži. Ne zanima me. Svako nek te povređuje kao što sam te ja povređio. Aj, beži. Beži sad od mene. Beži, neću da te vidim. Nikad više u životu neću da te vidim. Pa nećeš. Neću te u prostoru videti ovde uopšte više. Ja prolazim pored tebe kao pored, pored crnog stola. Za mene si crni sto od sad. Tu ću morati te gledam ovako i ja se sklanjam od tebe. Jer si ološ. Običan. Bila sam ti najbolja. Ološ si. Bila sam ti najbolja. Ne. Bila si mi nešto
Što sam ja mislio da si najbolji i pokušao tebe da napravim nešto kako treba, ali ne može, ti si to i to je to. A u čemu sam bila loša? Da li sam ti bila verna? Ne. Da li sam ti bila posveća? Ne. Ne, ništa od toga nisi. Ništa ko što nisam ni ja tebi, nisi ni ti meni, ništa od toga bilo. Kako možeš meni da budeš verna da si nekog već prevario? Ne možeš, ja nikog nisam prevario. Samo što ti od mene ove hoćeš da napraviš da si me nekog prevario. Ti si ta koja vara, ti si ta koja manipuliše, to si ti. Ko za tom dečku šta si ispričala? Se pojavi neki Marko, druže, zaboravila se godin. Tako će sutra se pojavi neki Aleksandar, kad budem izašao, pa zaboravit ćeš mene. Nema, druže, budućnosti za nas. Kapiraš? Ko si ti uradio? Nema budućnosti. Budem kažel, on ja više zbog tebe u životu. Ne. Ne loš. Sam ja na ovu. Nemam pojma što ti to staviš, što ti mene ostavio. Jesi na tu? Što? Ne. Stani. Nećeš, ostaneš da pričam. Ne, nemoš što da pričam, što ne sam pomoći više da je. Okej, ajde, može jedan dobro. Ajde. Ja tebi isto. Ja tam ne moraš ništa raditi. Pre smo se dogovorili tamo nešto normalnije, ti si bre to kapiraš, nema, vidi, ja sam malo pre nešto rekao, više ne kenjam, više da ja kenjam po sebi neću. Znaš, stojim pre svako reči koje sam rekao malo pre i ostaću do kraja pre svojim reči. Pri onoj reči tamo što sam rekao malo pre upao. U ovo. U Šioni? U Šioni, da. Bežiš mene? Slučajno.